Oni znaju šta je bilo, nek su živi i zdravi, bate, ja ništa, ja nikom ne želim ništa loše, niti ne mislim ništa loše, niti ne vidim ništa loše u tome. Samo ne želim da komentarišem, jer, kažem ti, ispao bih lice, nešto da god da kažem na ovu temu, tako da. Hvala. Da li neko još ima komentar klubova i da joj to nije? Učinilo mi se da sam videla tvoju Luninu reakciju, ako grešim. To nisam. Hvala. Da li neko još ima komentar? Kažem ti, ispao bih lice, nešto da god da kažem na ovu temu. Da li neko još ima komentar? Ovo na Kinu izjavu da je bila u mnogo striptiz klubova i da joj to nije strano. Kada je to izgovorila, učinilo mi se da sam videla tvoju Luninu reakciju, ako grešim. To nisam čuo.